slučaja plan upisa za srednje škole i novina u odnosu na prethodne godine jeste to da je u odeljenjima gde je do sada bio broj učenika najviše 30, sada je taj broj smanjen na 28. To će u mnogome, ja mislim, olakšati i čini mi se da se ide, da je tendencija da se još više smanjuje broj učenika u odeljenjima. To je i preporuka nas, nastavnika, da kažem, iz prakse ljudima ka ministarstvu, zato što je mnogo lakši rad sa manjim brojem učenika. Profesor ima više vremena da se posveti i pojedinačno učeniku, da razmotri njegov uspeh, da mu sugeriše, da razgovara sa decom. Što se tiče gimnazije Pirot, za sledeću školsku 2024-2025. Godinu imamo određenih izmena. Najprije da kažem da i naša škola uvek pratila i osluškivala društvo, odnosno potrebe osnovnoškolaca, njihove želje, pa smo tako svojevremeno 2012. godine uz podršku grada i Tigara Mišelina osnovali ili uveli, da tako kažem, bilingvalno odeljenje srpsko-francuska nastava. To je jedno odeljenje prirodno-matematičkog smera koje već evo 12 godina uspešno radi u našoj školi. Pa smo 2018. godine, prateći potrebe za savremenim tehnologijama, informatikom, računarstvom, uveli specijalizovano odeljenje za računarstvo i informatiku, a pre tri godine, 2021. takođe, želeći da na neki način doprinesemo kao škola koja je od uvek bila intelektualno jezgro našeg grada i pratila taj, čini mi se, od svih srednjih škola u gradu najviše pratila, jer to pripada i gimnaziji kao tipu škole, duhovni i kulturni razvoj grada, želeli smo da i nastavom u našoj školi doprinesemo, pa smo 2021. godine uveli specijalizovano odeljenje za učenike sa posebnim sposobnostima za scenske i audio-vizualne umetnosti. I to odeljenje već tri godine uspešno radi u našoj školi. Prva generacija, evo sada će završiti treći razred. I to je sve bilo zbog toga što smo osetili veliko interesovanje osmaka, želje osmaka, želeli smo da doprinesemo kulturnoj slici grada. A sada ove godine, radeći anketu među osnovnoškolcima, zapazili smo da je veliki broj učenika osmog razreda zainteresovan za društveno-jezički smer. Samim tim što se smanjuje broj učenika u odeljenju, da smo ostali na jednom društveno-jezičkom smeru, to bi bilo 28 učenika, smatrali smo kao škola da je to malo za našu školu i za naš grad, više od pet odeljenja sam sigurna da nam ne bi dozvolili iz ministarstva i ne bi bilo u redu prema drugim školama u gradu, tako da smo odlučili da za sledeću školsku godinu malo pauziramo odeljenje za scenske i audio-vizualne umetnosti. Dakle, odeljenje se ne ukida, prosto i na portalu Moja srednja škola postoji u našem planu upisa, ali je na pauzi za narednu školsku godinu, a od naredne školske godine imat ćemo dva odeljenja društveno-jezičkog smera, dakle dva puta po 28 učenika, jedno odeljenje prirodno-matematičkog smera 28 učenika, jedno odeljenje prirodno-matematičkog smera po bilingvalnom programu srpsko-francuska nastava i 28 učenika i jedno odeljenje specijalizovano za učenike sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku 20 učenika. Specijalizovano odeljenje imaju 20 učenika maksimalno.